Snimak je za kratko vreme postao viralan. Miljana Kulić je odlučila da se pomiri sa Nenadom Macanovićem bebicom i da ozvaniče razminjivanjem nežnosti ispod pokrivača, što je žestoko zasmetalo njenoj majici Mariji Kulić. Marija se već mesecima trudi da spreči ćerku da ima odnose pred kamerama i u ovoj sezoni, a sada je preduzela konkretne korake da svoju nameru i ostvari. Miljana i bebica su se zavukli ispod jorgana u spavajućoj sobi, iako su bili potpuno bučeni, te nije došlo ni do čega osim poljubaca i malo maženja, Marija želela da se uveri sopstvenim očima. Ona se vrlo polako i oprezno šunjula u sobu, došla od njihovog kreveta i stajala tu nekoliko trenutaka, a onda je podviknula. Ti si zagrlio govedo jedno, zagrlio si ni meni, nemoj više da se obrićiš, poručila je Marija besnoj bebici koja je bio u šoku. Očekivano snimak je za kratko vreme postao viralan, iako je nasmeo brojne gledaoce, bilo je i oni koji su ovakvu Marinu reakciju karakterisali kao ljubomor.